sad mirisi. Vidimo se s Bogom. Aha, odete? Pa ja sam dežurna. Ja, dežurna si. Gospodine, šta vi pravite? Gulaš. A, svinjski gulaš. Ne, guleći. Aha. Šta ima sve tu? Unutra je meso, puno luka, skoro ista količina kao mesa, malo masti za dinstanje, I za koga je to? za ljude dobre volje. A ko vas plaća? Ko plaća? Ko? Dobro tvori. Kada jedna gruba reč ko vrata teška zatvori, sve prolaze. Kada dan ko kamen tvrd sruši se sa neba na tvoj nežni dlan. I dok noć u kojoj nema zvezda zagruje, U samoći sa svih strana strah te obuzme. Kada puno jutro osvane u tvojim tužnim mislima, kada kiše jesenje zamagle ti pogled